Danas sa nama u studiju Radio Svitanje Stevan Todorović, tehničar radiologije i muzičar iz Novog Sada. Dobro nam došao, Stevan. Hvala, Svetlana. E, pa evo, imamo jedan jako lep povod da si nam ovde danas u studiju po prvi put. I ti si nedavno bio na jednom lepom misionskom zdravstvenom projektu zajedno sa Davidom Ivanovim, kojeg takođe očekujemo da dođe u naš studiju u nekom narednom terminu. Evo, puni smo želje da čujemo vaše utiske, odnosno tvoje u ovom trenutku. Pa dobro, to je bio jedan od projekata medicinskog tipa koji se ovaj put održao u Etiopiji. Inače, ti projekti se organizuju na svake 2 godine. I bilo ih je nekoliko do sada, ako se ne varam, Hondurasu, Keniji, Amazoniji, uglavnom tako siromašnim regijama gde je zaista neophodno pružiti pomoć ljudima koji nemaju prilike i nemaju mogućnosti da za zdravstvenu negu i pomoć inače u svojoj zemlji. Da. Izvinjavam se, da dopunim, znači to je u organizaciji Revnog pokreta Adventista sedmog dana, Tako je, da. tako jeste, naše crkve. Ti si prvi put bio na takvom jednom projektu. Jeste, ovo je meni lično prvo učešće u ovakvom projektu i nadam se ne i poslednje. Za Svakako. godinu i po dana se planira sličan projekat na Solomonskim ostrvima u O, Pacifiku. lepo, baš fino. I dobro kad si čuo, znači, Afrika, ne znam, Etiopija, šta ti je prvo dalo onako impuls prvi da kreneš? Pa to što sam od uvek hteo da učestvujem u ovakvim projektima i pogotovo što je Afrika regija koja je specifična, koja je siromašna Da. najvećim delom, gde ranije nisam bio nikada, tako da mi je to bilo zaista ovako jedno velika motivacija da učestvujem u ovom projektu. Odlično. Kaži mi koliko dugo je trajao projekat? Projekat je trajao oko 10 dana, ne računam boravak u Adis Abebi gde smo sleteli, odakle smo se vraćali. U samom kampu smo bili od srede uveče do sledeće nedelje. Znači, Znači to je nekih 10 dana, 10 dana, jeste. da. Koliko sam ja imala prilike da vidim na, recimo, slikama, na ono što su ostali učesnici postavljali na svoje Facebook profile i na Instagram stranice, da uglavnom, kako da kažem, bilo ljudi iz celog sveta, mladih ljudi iz celog sveta. Jeste, najviše ljudi je bilo iz Brazila, čak nisu bili samo mladi ljudi, to je isto važno da kažemo, da je bilo dosta onih koji su već u godinama, ali to ih nije sprečavalo da i oni Ali pomognu. bili su pritom medicinari, svi su bili na neki način Ne, medicinski. ne, Ne. bilo je nekoliko timova, to ćemo videti na slikama kasnije. Imali smo medicinski tim, imali smo operations tim koji se starao o samom kampu, nabavljao i kupovao, popravljao sve što treba. Imali smo children's team, dakle oni koji su radili sa decom, učili ih raznim pesmicama, provodili vreme s njima, igrali se. Da. Imali smo jedan administrativni tim koji je uglavnom bio sastavljen od IT stručnjaka i ljudi koji su bili menadžeri određenih delova klinike i koji su Prema tome upravljali sve to. je, izvinjava se, jako Da. lepo zabeleženo. Ti si pominjao neki Jeste. videoklip i da li možeš da im daš neki link da možemo da... Pa da, mislim da je nedavno izašao, skoro završen taj zvanični videoklip u trajanju nekih 3 minuta, na YouTube-u se može naći Ethiopia Mission 2018, mislim da se tako može videti neki najbitniji i najupečatljiviji trenuci iz celog projekta, zabeleženi i dronom i kamerom i na nekoliko Odlično, načina. odlično. Thank you.
Kaži mi, kada ste uopšte ušli u Etiopiju, da li je bio neki uslov da se vakcinišete protiv nekih bolesti, pošto znamo da je iz iskustva pređašnjih misionara bilo i onih koji su zaradili neke bolesti za ceo život? Da, pa bilo je neophodno da se vakcinišemo protiv žute groznice, to je bila obavezna vakcina, toliko bar koliko smo se ovdje raspitali pre nego što smo krenuli na put. Bilo je alternativnih, odnosno drugih vakcina koje nisu bile obavezne i koje nismo primili, jedino ovo koje smo morali. I to ste tamo primili ili? Ovde, ovde u Beogradu. Ti si ovde, ostali su u svojim zemljama, ali tako? Tako. Da, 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 to je ipak bilo preventivno. Kaži mi, kako je klima delovala, s obzirom si došli iz zimskog perioda gde je bilo jako hladno, od jedan put u... Da. Koliko stepeni? Pa, afričko sunce, 30 stepeni. Doduše, kod njih je isto sada svežije nego u nekim drugim periodima godišnjim. Ali je opet dovoljno toplo da smo dobili boju malo, jel, pocrnili. Da, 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 odlično. Preko dana 30 stepeni, noću se spusti na malo ispod 10. Velika je razlika, ali podneli smo to uglavnom dobro. Odlično, odlično. Dobro, a kaži mi, pomenuo si kamp, znači vi ste bili smešteni u šatorima, ako sam dobro razumela. Tako je, to je bilo jedno izolovano mesto, nekih 6 sati vožnje autobusom od Addis Abebe od prestonice. Oni su organizovali autobus? Da. Aha, da. Tu smo sagradili, odnosno ljudi koji su pre nas bili, koji su pripremali ceo projekat, sagradili su kliniku, sagradili su kuhinju koja nije do tada postojala. Tu imamo u tom kampu, da tako kažem, našu crkvu, zgradu crkve. Znači ima naših vernika? Ima naših vernika. Koliko otprilike? Nekoliko stotina, mislim. Ne mogu sigurno da kažem, ali oko 2-3 stotine, čini mi se da sam tako zapamtio. I postojala je, dakle, crkvena zgrada. Mi smo još dodali i sagradili sanitarni čvor, kuhinju i samo kliniku, koja će i posle ovog projekta ostati kao škola. Tamo. Kao škola. I dobro, vi ste znači nešto radili fizički ovako, dali ste svoje doprinosi u zidanju, ako sam razumio, kažeš, mi smo ljudi se koji, da, dobro, to je moja, moj mali lapsus, da, ljudi koji su pripremali ceo projekat, znači, da, ne, oni su, pre, da, pre da, samog ovoga učestvovanja, pre tog decembra i januara, u pripremi je sagrađena, znači, ustanova koju smo mi koristili kao kliniku. Dobro, dobro. Znači, oni će sada imati školu, dece ima dosta, tako? Da. Da, ima puno dece i mladih tamo i, kažem, poslužit će im. S obzirom da je u pitanju jako siromašna zemlja, da li njihovo školstvo uopšte funkcioniše, da li je obavezno da deca idu u osnovnu školu, da li državnu ili kako već? Pa, nisam siguran za takva udaljena mesta koliko oni imaju prilike za školovanje, jer drugačiji je život dosta u Addis Abebi i ovdje u ovoj regiji gde smo mi bili. Da, da. U Addis Abebi se ipak vidi neko malo bolje stanje i, da, da, da. I da kažem tako, funkcionisanje i grada i ljudi u njemu. Da. I ono što sam grad pruža ovdje, nemate toliko puno gradova, zapravo su onako dosta pusta mesta. Da. Kućice od blata, tako da vidjet ćete sve to na slikama. Ne znam koliko školstvo tamo može da u takvim uslovima funkcioniše. Dakle, siromaštvo je veliko i mi koji za sebe kažemo da potičemo iz siromašne zemlje, kad odemo tamo, vidimo da ima i gore, ali tako? Apsolutno. Da, apsolutno. Da, da, da. Neke stvari koje mi uzimamo zdravo za gotovo tamo su bukvalno njima jako teške za dobiti. Da, recimo voda, ali imaju vodu dostupnu, pijaću? Pijaća voda opet zavisi. Nemaju, čini mi se, u tim mestima izolovanim da je i to čak luksuz. Nemaju 3 obroka dnevno, ne mogu sebi da priušte čistu odeću, možda čak ni krevet i tako dalje. Da. Dobro, kada je počeo taj projekat, skupilo se dosta mladih sa svih strana, mislim i onih koji su bili, da tako kažem, iz bogatih zemalja koji možda nisu nikad ni okusili ni od siromaštva. Kako ste se svi skupa tamo snašli, kako je to funkcionisalo, kako izgleda jedan radni dan, recimo? Da, bilo je potrebno da se sve lepo organizuje i saradnja celog tima, odnosno svih timova, da bude jako dobro, da bi to sve moglo da funkcioniše kako smo zamislili. Radni dan je izgledao tako što smo u 7 otvarali kliniku, već oko 5 je počelo buđenje i spremali smo se, dakle, za celodnevni posao od 7 ujutru do 7-8 uveče. Jednostavno, bilo je potrebno, bilo je pacijenata mnogo. Dešavalo se da ih dođe oko 3-4 stotine ujutru, stanu u red i već oko 5, pola, 6 čekaju da budu pregledani. U
tih, dakle, u tom danu radnom imali smo jednu pauzu za ručak koju smo dogovarali sa drugim članovima tima da jednostavno ne bi klinika u nekom momentu ostala prazna bez ikoga. Neko je uvijek ostajao da radi pa smo se na smenu delili, odnosno išli da obavimo tu pauzu za obrok. Imali smo nekoliko soba u toj klinici, počeo od trijaže i registracione, da kažem, nije soba, ali tog pulta za registraciju. Dobro. Gdje je svaki pacijent dobijao narukvicu sa oznakom, da bismo ga mogli ubaciti u sistem. I onda su išli redom od trijaže, laboratorije, lekara, zubara, fizioterapeuta, nutricioniste i na kraju apoteka. Šta je godim je bilo potrebno, tamo smo ih slali. Odlično. A ti kao radiolog, je li bilo nešto baš specijalizovano uže za tebe? Ili... Nije bilo za mene, ja nisam mogao baš svoju struku tamo da obavljam i da se time bavim. Najviše sam radio sa Davidom, koga si spomenula, on je radio kao lekar, pa sam ja njemu bio 3 dana asistent i radio sam takozvani routing, odnosno usmjeravanje i sprovođenje pacijenata od jedne prostorije do druge. Dobili smo na tabletima, pošto smo radili sve preko Wi-Fi i aplikacije, onda sam jednostavno vidim, iskoči mi broj identifikacionih pacijenata, pa ga onda sprovodimo od jedne do druge prostorije. Kad si pomenuo Wi-Fi, znači, s obzirom da je to ipak malo, kako da kažem, ruralna sredina, kako ste se snalazili za internet i to? Kupili smo generator koji nam je proizvodio struju. Tako, struju i za to i generalno za struju, da. Pošto nije bilo ni gradske struje, ni gradske vode, morali smo nabaviti i generator i cisternu. Znači, to je bio baš veliki projekat i verovatno je dosta i uloženo u njega i dosta se spremalo za njega, ali dobro. Ja mislim da sigurno će biti rezultata. Prvo što su se ti ljudi osjećali dobro i ta deca verovatno bila radosna, a drugo što je i ona druga misionska aktivnost, da oni znaju da su to ipak pripadnici jedne verske organizacije i da je bilo možda i prilike da im na tu temu nešto pričate. Jest. Bilo je ljudi koji su, koji nisu propustili priliku da uz te lekarske savete pričaju njima i o nekim principima zdrave ishrane i o pouzdanju Boga i jednostavno su navodili ljude ili su im pričali o tome da ih Bog voli i da želi da im bude dobro i tako. I to je sigurno značilo njima kao neko ohrabrenje u daljem životu. Odlično, odlično. Stevo, kaži nam, sa kakvim ste se bolestima tamo susreli na terenu? To su bolesti koje nisu aktuelne ovdje, znači razlikuju se zbog podneblja, zbog higijenskih uslova, zbog mnogih drugih stvari. Prije svega bilo je dosta dece sa šugom, koje je naravno posljedica opet nemogućnosti redovnog održavanja higijene, pranja, odeće i tuširanja i tako dalje. Izvim, koliko šuga prenosiva ste? Vi bili tu opasni? Dosta je zarazna, dosta je zarazna. Koristili smo rukavice i maske, nije niko toga nastradao. Trudili smo se da budemo dosta oprezni u kontaktu sa njima. Zatim bilo je dosta infekcija, što urinarnih, što neke druge vrste, kožnih oboljenja, masnih tkiva koje je doktor Barbu, hirurg, operisao. Znači, bilo je operacija. Bilo je operacija preko 50, mislim da sam video negde da je neko na Facebook objavio da je možda čak i preko 60 intervencija. Ali možeš da mi kažeš, osim masnog tkiva, šta recimo, koje neke karakteristične operacije, šta ste mogli uopšte u tim uslovima? Samo ono što može da se operiše u lokalnoj anesteziji, bez opšte, da. Bilo je pacijenata koji su zahtevali, odnosno čija operacija bi zahtevala lokalnu anesteziju, odnosno opšta anestezija, mi nismo bili u mogućnosti da im pomognemo, pa smo im preporučili da obavezno idu u lokalnu bolnicu da se jave lekaru i da reše taj problem koji ima. Da. Čini mi se si pominjao i 2 porođaja da su obavljeni za to vreme. Jeste, imali smo 2 porođaja, jedan planski i jedan baš i netoliko planski. Žena koju smo nameravali, odnosno koju smo videli da je tu i ona je insistirala da se porodi kod nas, dobila je, čini mi se, dečaka, a isto veče, to jest isti dan uveče, nas nekoliko ostalo malo duže napolju pričalo i samo smo odjednom videli da su došle jedna isto porodilja, to jest trudnica, i još jedna žena sa njom. Primetili ih u kampu. I tako da smo onda, kažem, probudili Davida Žica i sestru koja je asistirala za porođaj i nekako to je išlo spontano, nismo planirali, kažem, tu ženu, nije nam bila redovan pacijent, nego je čula verovatno da se i to dešava, da i tu možemo da pomognemo. I oko 1 noću je ona donela na svete devojčicu. Eto, znači, čak jednu devojčicu, znači, imali ste i prinove tamo. Interesantno, vrlo interesantno. Deca, kažeš da je bilo dosta... Jeste, deca je bilo puno, dolazile su majke sa 3-4 dece i pregledali smo
velike porodice, svima kojima smo mogli pomogli smo. Imali smo jedan welfare team koji je pokušao da u mogućnosti koliko je imao, jel tako, uopšte sredstava i koliko smo mogli njima to pružiti, deci obezbedi čistu odeću, novu ili nošenu, nebitno, ali ono što smo mi doneli i ostavili kao donaciju i tuširanje, odnosno kupanje. Da. Ako je bilo vode, da često se dešavalo da nažalost nije, pa da, nismo nije mogli ovo, da ih okupamo, ali bilo je potrebno zbog te šuge i slične stvari da tu decu operemo i da im damo odeću. Da li su možda iste osobe dolazile na kontrolu kasnije ili... Jesu. Osobe koje su recimo bile operisane dolazile su nakon dan ili dva da im se skinu konci da se previju ta mesta koje su operisane i tako. Da. A da li je bilo nekih ove operacije koje su bile onako malo rizične i tako? Bila je jedna rizična intervencija, ne toliko zbog same prirode intervencije, koliko zbog bakterije koja je bila dosta zarazna, tako da je bilo potrebno da se sagradi karantin. Iza klinike u dvorištu, operations team je za neki 20 minuta uspeo da formira, da sagradi jedan malu prostoricu, takozvani karantin, gde je opet doktor Barbu sa svojim asistentkinjom izvršio tu operaciju. Bilo je neka promjena ispod dojke, čini mi se, kod jedne žene. I ono što je interesantno, morali su spaliti i zakopati sav taj materijal i sve što su nosili i koristili prilikom intervencije. Da se ne bi širilo. U radijusu od nekih 60-70 metara nije bio uopšte dozvoljen pristup. Pazite, lokalne deca su jako znatiželjne, da trčkaraju okolo da vide to. Morali smo i o njima da vodimo računa da ne bi slučajno otišli tamo. Da, pomenuo si za sada dva imena lekara, ovog Barbua i ovog našeg Davida. A da li možeš da nam pomeneš još neko ime koje možda iz naše crkve jako poznato? Nisam siguran koliko su nama poznati lekari koji su tamo učestvovali. Lili Balbah je nutricionista, ona je radila posao higijensko-dijetetskih saveta. Da, videla sam je na fotografijama. Imali smo brata iz Kenije koji je bio fizioterapeut. Onda je pružao te usluge, masaže i... Pominjala si stomatologije, ali su oni imali pune ruke posla, ali? Bilo je i posla je za njih i bilo je pacijenata koji su oduševljeni, koji dobiju recimo zube koje nisu do tada imali, dobiju protezu, dođu bez gornje vilice ili nekoliko zuba u gornje vilici, odu sa kompletom zubima novim, tako da se vidi onaj novi osmeh. Dobro, a tu isto radila lokalna anestezija, nije bilo nekih bolova i tako nekog... Pa mislim da je bilo dosta podnošljivo. Da je bilo podnošljivo, da. Bilo je do duše i onih pacijenata koji su odbijali usluge stomatološke, ne znam da li zbog straha, nepoverljivosti, već razloga nisu htjeli da prime. Da, vrlo, vrlo interesantno. Šta bi ovako mogao ti još nešto što, evo, ja ne mogu odavde da se setim, šta bi moglo da bude interesantno, a da si ti doživeo kao nešto lično? Šta te baš onako oduševilo? Šta nosiš odavde kao veliku uspomenu? Pa ono što mene, da kažem, je dotaklo jeste prvo saradnja nas ljudi, koliko smo se dobro tamo slagali i koliko se organizovali, ali ne samo to, nego čovjek nekako zaboravi u takvim projektima na sebi, na svoje potrebe i neke zahteve koje ima i mnogo ljudi, među kojima sam naravno i ja, naučili smo tamo da zapravo razumemo šta znači onaj stih biblijski ljubi bližnjeg svog kao samog sebe. Kao samog sebe, jeste. Jer vidite koliko su ljudi tamo nesrećni, koliko su potrebiti. Mnogi od njih su prvi put u životu vidjeli lekara. Čekali satima, možda i ceo dan. Bilo oni koji su se u tom čekanju i one svestili. Pa od velike vrućine, da. Ali nisu odustajali od toga da budu pregledani, jer im je to bio jedini spas. Da, niste ni jednu osobu, izvinja se, opustili da baš nije dobila uslugu. Verovatno su... Opet zavisilo je od vremena koliko smo mogli da pregledamo, koje su više mnogo ljudi tog dana čekalo, nekima smo morali reći ne i rekli da dođe sutradan, pa smo ih onda pogledali. Nažalost, nismo mogli duže od tih 10 dana koliko je misija trajala da radimo. Potrudili smo se da pomognemo svima koji su došli, međutim tu posao sigurno nije završen, treba njih dalje edukovati, treba ponoviti možda neku sličnu misiju neki drugi put ili nastaviti rad. I kada je Isus bio na ovom svetu kao najveći lekar i on je želeo svima da pomogne i sve da ih izleči, ali prosto nije bilo uslova za sve, morali su neki da dobiju izlečenje, a neki da
možda sačekaju nešto drugo i tako. Jako si me ohrabrio, mislim, i verujem da će naši slušaci, gledaoci biti ohrabreni time što, eto, rekao si da je bilo većina mladih, ali da je bilo i sredovečnih i da su došli sa svih kontinenta, pretpostavljamo. Tako je, baš jedna od najupečatljivijih učesnica tog projekta je bila jedna baka iz Francuske. Niko drugi nije govorio francuski osim nje i doktora Barbua koji je tamo radio i živeo pa je mogao jedini s njom da komunicira. Ono što je interesantno za nju, iako je bila, da tako kažem, dosta usamljena da. U tom smislu da nije mogla ni sa kim da komunicira, jeste da je odmah nakon etiopske misije otišla za Benin na sljedeći projekat. Imala je, to jest ima baka nekih možda 70-ta godina, ali je to ne sprečava da može sad da... Sad je se svidjelo i sad ide, da. Ovoj posveti radu za bližnje. Da, kad si to pomenuo, jezičke barijere, mislim, danas mladi većinom govore engleski, pa možda još i neki drugi jezik, ali je li bilo tih problema jezičkih, da možda ti neko doda nešto drugo ili tako da... Kod nas u timu nije, jer su uglavnom svi znali engleski, bilo je problema sa prevodiocima i sa pacijentima, pošto je lokalni, to jest zvanič jezik u Etiopiji amharski, ali u tom mjestu gdje smo mi bili u toj regiji, dosta ljudi ne znaju ili nisu školovani ili iz nekog drugog razloga nisu naučili amharski jezik i onda govore lokalno nareče, to jest lokalni jezik. Pa smo nekad potrebovali dva prevodioca, jednog sa engleskog na amharski, drugog sa amharskog na lokalni. Da biste razumeli koji je problem konkretno. Da, bilo potrebno angažovati baš dosta ljudi za svaki sto sa osobljem da ima svog prevodioca koji će moći da pomogne adekvatno. Jeste. Interesantno, kaže mi kada je isticalo tih 10 dana i kada ste vidjeli da se bliži kraj, jel, kako ste se osjećali? Ono bilo, joj, jedva čekam da idem kući, ili je bila neka seta i tuga? Onako? Bilo je pomešanih osjećanja. Mislim da je kod dosta ljudi bila, da se javila ta tuga i na neki način žal što odlazimo. Davidu sam rekao baš pri kraju misli da nema lepšeg osjećaja nego biti sa svojim braćom i sestrima u veri. Doduše nisu, čak ono što je interesantno, nisu svi učesnici bili iz naše crkve. Bilo je onih koji su potpuno možda van cele te religije ili nisu članovi, ali su hteli da daju sve od sebe da pomognu. Da. I to je, kažem, ohrabrenje za sve one koji nas možda gledaju i slušaju, da možda se i oni prijave za neki drugi put bez obzira šta verovali i, kažem, to ne treba da bude nikakva prepreka za ovakav medicinsko-misijonski rad. Jeste misija lekara koji leče bez granica, tako, koji ne pitaju ni ko je, ni šta je, ni odakle je i tako. Kažem, da li je bilo, s obzirom da si muzičar između ostalog, da li je bilo prostora negde za neki muzički život, za neko opuštanje, da ste malo seli pa malo gitare, nešto tako? Jeste, ali nije puno. Ipak nam je svaki dan bio od jutra do mraka ispunjen. Čak i subote koje smo, odnosno prva subota koju smo radili. Imali ste dve subote, jer dve subote smo tamo proveli, da. Jednu smo proveli radno, ali nije bilo obavezno da se radi, nego je David Žic anketirao, to je prikupljao volontere ko hoće da radi, jer nismo naplaćivali te usluge. Da. Tako da to je bilo i dalje ono što i piše u Duhu proroštva, da je Isus više lečio nego propovedao, tako smo se mi trudili da bar one koji su hitni slučajevi i hitni pacijenti da pregledamo i primimo u subotu. Druga subota je ipak bila već posvećena samom bogosluženju, jer je klinika zatvorena u petak i onda smo mogli potpuno da provedemo onako u proučavanju i slušanju Božje reči. Da li ste slučajno među prisutnima videli i nekog od vaših pacijenata koji su vam... Ja lično ne mogu da potvrdim to. Da li su svi crni i svi su slični, ali tako je, ali možda je čak neko i došao da čuje. Da, ma tako oni svi izgledaju isti, da. Baš je interesantna ta priča. Ako bilo šta, sad još možda se setiš što bi mogao da nam kažeš i u svakom slučaju neku poruku za, već si i rekao da bi pozvao sve ostale medicinare i one koji možda to nisu, da se priključe takom nekom projektu, i da li možda nešto znaš o nekom budućem projektu, gde, kad, kako i to. Da, idući projekat, mislim da sam to već rekao, trebalo bi da bude na Solomonskim ostrvima u Pacifiku 2020. godine na leto. Znači za nekih godinu i po dana. To što je interesantno i što si dobro primetila, ne moraju ljudi koji se prijavljaju za takav projekat biti zdravstveni radnici. Naprotiv, bilo je dosta ljudi
koji su bili inženjeri, biznismeni, znači poslovni ljudi, školovani, visoko obrazovani, koji su radili stvari koje su manje možda značajne od samih medicinskih intervencija, ali bez kojih ne bi mogli da funkcionišemo da. Potpuno dobro. Primjera radi, nekoliko ljudi iz Brazila, opet kažem visoko školovanih, je svake večeri, svakog dana uklanjalo smeće iz kuhinje, da, iz okoline šatora, zakopavalo iza šatora, tako da i htjeli su to pomognu na bilo koji način, nisu doživjeli to kao neko srozavanje ili ponižavanje, već jednostavno učestvovanje u celoj misiji. Da, da, vi ste bili izloženi tim infekcijama, nije se znači neko od vas na neki način inficirao. Rekao ste mi u jednom razgovoru da je bilo i nekih bolesti, prehlada i tako. Pa da, kažem, temperatura je bila dosta, onako, varirala tokom dana i visoka noću. Visoka noću. Noću niska, tako je. U šatorima je bilo dosta hladno, tako da je dosta ljudi imalo problema sa bar prehladom. Bilo je još i malo ozbiljnijih slučajeva, nekih možda stomačnih problema i tako, ali se sve to uglavnom rešilo. Nismo imali nikakvih baš dramatičnih... Vaša ishrana bila dobra, niste oslabili tamo? Ishrana je bila dobra jer smo uspjeli da nabavimo, to jest da kupimo i da sestre koje su radile u kuhinji da nam omoguće 3 obroka dnevno. Dosta voća, povrća, svega onoga što inače jedemo u redovnim, ili tako, obrocima ovdje gdje živimo. Bilo je, eto, papaja koja nije lokalno toliko prisutna, koja je malo ipak egzotična voćka, ostalo je sve bilo uglavnom slično kao i kod nas. Epa lepo. Stevo, jako mi je drago i zahvalan sam ti na svim ovim informacijama koje smo dobili. Ukoliko bilo čega se još setiš, evo, kaži nam, mi ćemo, znači, za video našu prezentaciju prikazati mnoštvo slika koje ti imaš, a za naše slušalce Radio Svitanja, oni, eto, ostaje da njihovoj imaginaciji zamisle kako je to tamo bilo i kako, eto, ti sa osmehom na licu se sećaš tih dana. Tako je. Ja bih završio sa najupečatljivijom slikom celog projekta. Mislim da je to jedan baš highlight, kako Englezi kažu. To je dečko koji je došao koga su roditelji zapravo doveli, ima nekih 7-8 godina, koji je imao povredu noge i kost koja je virila ispod kolenice. I kad je David Žic to video, odnosno kad smo svi mi to, koje već prvi primetio, videli, sa nevjerojatnom ozbiljnošću i ubeđenjem je pokušao njima da objasni da moraju pod hitno ići na operaciju, da već nije pitanje spasavanja noge, nego života. Da. Jer je stvarno to bilo nešto što je moralo da se reši. Kod njih u Etiopiji ne postoji državno zdravstveno osiguranje i svaka intervencija kod lekara se plaća. Tako je. Tako da oni nisu imali ni sredstava, možda čak ni za transport do Addis Abebe. I kad smo to vidjeli, za nekoliko sati smo prikupili $2,500 američkih. Pokrenuta inicijativa da se njima, dakle, pomogne što pre. Isto veče su transportovani za Addis Abebu, sutradan je dečko operisan. Operacija je dobro prošla. Bili su neki članovi tima našeg u poseti u bolnici gdje je operacija izvršena. Otac je u nekom momentu već dok je tekao taj razgovor sa našim osobljem rekao nešto u stilu da su zapravo čekali samo da on umre, da nisu imali rješenja i nade da mu pomognu, i eto, to je, kažem, ono što je obeležilo ovu misiju. Ako je spasena bar ta jedna osoba, hvala Bogu, vredilo je otići, da. A tim pre što su, eto, i dve nove bebe došle na svet, što je puno ljudi, znači, osjetilo možda po prvi put kako to izgleda sesti na stolicu stomatološku ili možda dobiti neku injekciju ili previti ranu ili tako dalje. U svakom slučaju, jedan projekat za pohvalu i nešto što je zaista jako lepo. I eto, želim da pozovem, znači, sve i zdravstvene radnike, i mlade i stare, i one koji nisu zdravstveni radnici, da se koliko žele i koliko mogu i hoće pridruže sljedećim projektima u organizaciji naše crkve. A tebi ste ovo sve najbolje i hvala ti na razgovor. Hvala vam na pozivu. Hvala.